Film Otvorena je prvi put prikazan na ovogodišnjem festu i evo, 7 meseci kasnije, šira publika može da ga vidi i u bioskopima. Gosti u jutarnjim programu su Jelena Puzić, glumica, i Momir Milošević, reditelj. Dobro jutro, dobrodošli. Da, drama s elementima horora. Vi ste diplomirali na Londonskoj filmskoj akademiji, se to tako tačno zove, da. Da li se zato ta nekakva filmska estetika, ja nisam gledala film, ali kažu, razlikuje od ove koje nude reditelji koji su završili ovde akademiju? Pa ne nužno, jer sam ja imao specifičan izraz i pre nego sam otišao u to školu. Ali sa jedne strane, da, ja sam bio usmeren, da kažem, da razmišljam možda... U suštini, oni su prepoznali moj talenat i videli su kako moj mozak funkcioniše. Kako vaš mozak funkcioniše? Šta je to drugačije u odnosu na ove srpske reditelje? Šta je tu to vašoj filmskoj estetici drugačije? Morate pogledati film da biste sami prosudili. Kako kada pišete CV i kažete ja sam radio to, to i to i karakteristično... Ne pišem CV. Nikada niste to do sada radili. Ne, još uvijek nisam... Onda imate sad zadatak za razmišljanje kako biste se predstavili. Film je premijeru imao na festu. Kakve su bile reakcije publike onda? Pa, publika je bila zadovoljna na premijeri, onako, bila je puno. I kritike su generalno bile dobre. Uglavnom su ljudi, ja mislim, bili iznenađeni što su videli tako nešto. I baš zbog toga što se film prosto dogodio nijotkuda, to je negde bila i ideja da se tako prosto... Da niko ne zna da se film pravi i da se odjednom samo pojavi. Mislim da su ljudi zadovoljni zato što su uglavnom videli nešto novo. Mislim, mnogima se nije... Mislim, ne mogu kažem mnogima, ali neki ga nisu baš razumeli, nekima se nije svidao. Neki koji znaju moje ranije radove su, da kažem, nekako bili razočarani jer smatruju da je ovo najdalje od onoga što bih inače, što je inače, da kažem, tema ili pristup, najdalje od onoga što bih ja radio. Ali, eto, prosto, mislim da je film ostavio neki pečat, možda. Mali, minijator. Da. Jelena, ranje filma okrenuto je sazrevanje nedozvoljenog odnosa, dakle, između dve prijateljice. Koliko je bilo teško ili lako odglumiti tu, znači, tanku liniju dozvoljenog i onog? Pa, da vam kažem, kod mene, to jest kod mog lika, postoji nekakav razvoj u prvoj polovini filma, onda se dešava prelomna tačka i onda nešto potpuno drugačije. Šta izaziva prelomna tačka? Pa, znate šta, na nju je najveći uticaj izvršila ta sredina koja je zatvorena, hermetična i ta njena porodična situacija koja nije baš najsjajnija i u celoj toj izgubljenosti njene generacije i nje same nekako ona odlučuje da istražuje nešto novo, ne znam, da vrši nekakve transformacije u svakom smislu, pa na kraju i u seksualnom. I onda to je plod zapravo uticaja sredine. Da. E sad recite mi šta se dalje događa među Sarom i Alise tokom filma? Pa one prolaze kroz nekoliko različitih odnosa. Mislim, dođe na kraju i do seksualnog, ali se nekako prepliće prednost. To jest, ko je taj koji vuče odnos i radnju između njih dve od nekog, da kažemo, podređenog, postaje nadređeni i tako se menja tokom celog filma. Tako da mi zapravo ne znamo ko je žrtva, ko je lovac, šta se tu dešava. U tom smislu film je vrlo dinamičan i onako vozi publiku od početka do kraja. Da, film je rađen u crno-beloj tehnici. Je li to sad trend u evropskoj kinematografiji ili to takođe je vaš... Pa, ispostavlja se da je trend, ali meni je to palo na pamet pre nego su krenuli svi ti filmi da se pojavljaju kao, iako nemam dokaz za to, ali u suštini mislim da postoji neka kolektivna svest među umetnicima širom sveta. To je, ja nisam izgovorio da sam umetnik, ali to će neko drugi reći. Ali... Jeste zbunjeni umetnik trenutno? Pa, zbunjen sam zato što je previše rano. ali u suštini, da, mislim nekako u istom trenutku, kad je meni to palo na pamet, su se pojavili neki filmovi u svetu poznati, ali...
Mislim, kako bih rekao, ako je u svrsi priče, onda nema razloga da budu boje ako funkcioniše crno-belo. Zapravo mislim da se pitam se zašto su svi filmovi u boji. Da. Ostaćemo da se pitamo do kraja emisije i mi hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa.